kafana, umorno srce moje. I onda ustajemo, bacamo stolicu, razumeš? Ovo ne vidim komšo, šta ima? I pozitivno ljudi. I... Da, ovo je radilo. Ovo sam dokumentovala, ovo je bilo genija. Ovo je bilo isterija. When your lover has gone, no matter delay, all the days are so long. Bila kao, na čije ime su ova kola? A ja sam bila kao, napušite mi kurac. Otišli na prozor, ne budala jedna. Ne vidimo. Šima, Jovana stalno Kenja. Nama će sve imati smisla šta se meni dešavalo u glavi. Ja moram da hodam uz ovu pesmu, niko ovo neće... Šetaš? Ona se daje za ženu. Oh my god. Pita još jedan, to će ti čuj. Ja se pazila. Ne. Ljudi sjedi tamo na stolicu, neko molite ko Boga, znači nemoj... Jel da? Hvala. Svaki put si da... Jana Dušmanka. Ovo smo moj deda i ja. Pitajte se kako smo došli ovdje. Pa, hajde da se vratimo par dana unazad. Znači imala je traku, imala je dole cipelcene jaknice. To iz nekog filma je bilo. Ovi, gledaj. I one je sela i ispričala je sve to kao mama, gde radi, ovo, ono, i sve, nisam najbolje ispričala. Ona je kroz okolice. Girl, bukvalno negdje ovdje. Ovdje, trust. Mila ima ona. Radi me na Vision Board. Znači Jovana je bila u pravu i ovo fali. Ovo ovdje je sa losom. Molim te ponovi ono zadnje. Šta, Jovana je bila u pravu? 930 plus 2000 to je 11 I kao ja se dosta često šminkam za faks, za ovo, mislim šutra sam možda iskupljamo. Iskupljamo fajci. Koliko se vrta na sajti? 4,25. Ajde. Sorry.